Javnost kažu da ne zna više kada Miksi glumi, kada pravi šou, a kada je i zaista ozbiljna. Jedna situacija odigravala se u izolaciji, a Miljana Kulić u jednom momentu djelovala je kao da je ustala, da je budna, ali kažu ljudi da je možda spavala, sanjala, pa tako i teturala glavom par puta, onda se srušila nazad na jastuk. Mnogi su počeli da komentarišu da je Miksi možda i bila u polusnu, pa ustala, pa onda odlučila da opet i legne. Sve u svemu javnost ne prestaje da bruji o tome, pa takvi su i komentari bili po društvenim mrežama jako šarenoliki. Komentari su bili da Miksi možda je malo više popila, da se malo više i opustila, pa onda da nije znala apsolutno ni gdje se i nalazi. Sve u svemu, Miljana Kulić je napravila jako uzbudljivu priču u ovoj sezoni reality programa, pa tako smo mogli i da vidimo da je i imala nešto sa ženom, sa Matejom Stanković, a to je izazvalo lavinu komentara na društvenim mrežama. Javnost nije mogla da povjeruje, kažu ljudi, e još samo smo ovo očekivali, to jeste ne očekivali od Miljane Kulić. Ali Miksi kaže da jednostavno je odlučila da pravi show, pa tako je i imala to što je imala sa Matejom Stanković. Ali da li će njihov odnos biti i dalje aktivan ili neće, i da li će biti nešto između njih dvije i u budućnosti ili neće, saznaćemo naravno, ali javnost ne prestaje da bruji da ukoliko Lazar Čović Zola uđe u reality program Elita 8 od odnosa Miljane i Mateje, neće biti ništa i od toga neće biti ništa realizovano, a naravno da li će Lazar Čović Zola ući u reality program, to ćemo da vidimo.